sadašnjim okolnostima medijske satanizacije gotovo svih opozicionih političkih opcija, jedini način da se smeni aktuelni režim je grupisanje opozicije, ističe za emisiju Bez ustručavanja politikolog Boban Stojanović. Opozicija je ovakva, onakva, birači su zasićeni, sve to je najvećim delom produkt medijske satanizacije opozicije. Nisu oni idealni, nisu oni anđeli, mislim, i Aleksandar Vučić je imao ružnu prošlost i to mnogo ružniju prošlost nego što imaju ovi sada, pa je uspeo da se vrati na vlast. Znamo gde je bio Ivica Dačić i čega je sve bio deo, pa je onda uspeo i da se vrati, pa da bude vlast, pa onda čak i da bude premijer. Tako da nije sada to što ovi žele da se vrate na vlast nešto novo, nešto wow i kao ne, niko se nikad, nigde na svetu nije vratio na vlast. Pritom promenjeni su dosta neki ljudi, naravno neki su bili ministri, neki su bili gradonačelnici, ali to nije nešto što treba da ih zauvek odalji od politike, niti se to pretpostavlja. Za neki bi verovatno to bilo bolje. Stojanović većini predstavnika opozicije u Srbiji zamera odsustvo fokusa kritike na pre svega vladajuću koaliciju. Jedna od najvećih zamerki opoziciji jeste što ne usmerava potpuno svoju komunikaciju ka dvema stvarima. Jedno je kritika postojećeg i drugo šta ćemo posle, šta možemo da ponudimo, a da potpuno zanemare ove međusobne priče trzavice i da nekako batale priču oko toga ja sam bolji od Pera, a Pera je isto opozicija. To nam ne treba, to nikoga ne zanima. Nije isključeno, zaključuje ovaj politikolog, da se u Srbiji ponovi scenario kao u Crnoj Gori, gde je izbor nestranačke ličnosti Zdravka Krivokapića ispred Koalicije za budućnost Crne Gore prevagnuo pobedu opozicije.